Dobro večer, poštovani gledoci. Ovo je emisija Aktuelno televizije Bor, a večeras pričamo o obrazovanju. Oblasti u kojoj ima mnogo novina i u kojoj smo praktično svi vitalno zainteresovani za ishode tih reformi. A naš gost večeras je ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, gospodin Mladen Šarčević. Gospodine Šarčeviću, dobro večer i dobrodošli na studiju. Dobro večer, bolje snašao. Evo, pre dva meseca bili ste u poseti borskim školama, praktično ste obišli i osnovne i srednje škole u Boru, a sada se podsjećamo onog drugog segmenta vašeg resora, zapravo visokog obrazovanja, nauke i tehnološkog razvoja. Jeste li zadovoljni onim što ste danas videli i na fakultetu, ali i na Borskom institutu rudarstva i metalurgije? Pa jesam, vrlo sam zadovoljan, jer mi smo celu prošlu godinu radili reforme vezane za prosvetu, za taj preduniversitetski deo i uradili smo i dosta zakonskih izmena, mnogo nekih kvalitetnih rešenja, nacionalni okvir kurikuluma, reformske promene plana i programa, znači imajući u vidu prvi osnovne, peti osnovne i prvi srednje, radili reformu gimnazije, digitalizovali delove sistema, uveli elektronske dnevnike i sad smo počeli obuke direktora, licence, obuke nastavnika i napravili smo projekte državne mature. Tako su to vrlo važni segmenti koji dizajniraju sistem na neki novi način. Ima puno tema koje tu moraju da se urade da bi to moglo da se podupre i da to funkcioniše na terenu, pa smo danas ponovo pričali o opštinskom savjetu roditelja. Međuvremenu smo počeli da radimo na mreži, te smo se danas dotakli i priče kako će izgledati nova mreža ustanova, jer to nije rađeno 4 decenije. Znači, u okviru mreže mi gledamo da rešimo sve one probleme koje su vezani za prostor, kadrove, za jednosmenski rad, za ciljeve, strategije obrazovanju, jer ćemo vidjeti kakvi smo u resursima prostora ljudi i mogućnosti da krenemo da radimo na kvalitetnijem nivou. Ako krenemo da radimo jednosmenski rad u broju ustanova koji bi mogli da ostvarimo možda 10-15% ove godine, mi bi mogli da sa postojećim budžetom to izdržimo. Ali bi dobili novu kvalitet da deca, znači, mogu u školi boraviti do 4,5, gde će završiti sve domaće, gde će učiti jezike, gde će se baviti sportom, dodatnu informatičku pismenost, razne sekcije i to ono što bi natalitet zaustavio smanjenje broja zaposlenih, neki način bi taj ljudski resurs vratili u pogon. Mogu li sve škole da odgovore tim zahtjevima? Ne mogu, zato što prvo moramo da izračunamo koliko imamo prostornih problema, drugo moramo budžetirati te pare, moramo predeliti se za gradnju, drugo sve škole i zemlje, čak mnogo veće od nas, tipa Nemačka, to su projekti na duge staze. Znači vi počinjete 10%, 20% i tako dalje dinamiku i utvrdio stari sistem, znači strategije do 2020. godine, međutim nije niko radio realizaciju tog sistema. I mi sada počinjemo da radimo na novoj strategiji 2030, gde sve stvari moramo da uradimo. Moramo primati podatke koliko to košta državu. Ali to ne znači da ćemo odustati od tih projekata. Ono što je za Borski region, odnosno grad, jako važno i mi od nove godine se intenzivno bavimo visokim obrazovanjem, naukom i tehnološkim razvojem, tako da smo sada u pripremi novi zakoni. Zakon o visokom je usvojen, on ima dosta promjena, uvodi se menadžer na univerzitetu, uvodi se savjet poslodavaca, uvodi se obrazovanje uz rad, celoživotno učenje, uvode se industrijski predavači, niz novina, firmenje kompanija unutar fakulteta itd. To sada više povezuje priču fakulteta sa tržištem. Tu nedostaje zakon o finansiranju visokog koji se intenzivno radi i tu radimo nekoliko kombinovanih modela i vidjet ćemo zašto će se opredeliti neka naša praksa. Također radimo novi zakon o naučno-istraživačkoj delatnosti, što je recimo zanimljivo i za fakultete i za institute, jer do sadašnji način finansiranja je bio isključivo projekti ili isključivo institucionalno finansiranje. Gledamo da napravimo, ona ide kao posebna agenda, sad gledamo da napravimo kombinovani model trajni i da imamo poseban fond za nauku kao nacionalni fond, što će zakon prepoznati. Također sad i novi zakon o inovacijnim delatnostima, rade se novi parametri za indikatori za utvrđivanje kvaliteta rada visokog obrazovanja i novi projekti kao što je Studiraj u Srbiji, gde želimo da privučemo sve veći broj stranih studenata, to je nov novac. Isto smatramo da će se morati mnogi drugi visoke strukovne škole vezivati intenzivnije za privredu. Bojazan da će fakultet, znači u Boru, imati manji značaj i ući u neku optimizaciju jer je van Beogradskog univerziteta sedištem, znači 250 km od Beograda, nije tačan. Upravo inženjerske i tehnološke struke trebaju ovoj zemlji. I država će praviti model da to bude nešto što je favorizovano, a ono što je manje treba će biti manje favorizovano. Tu je mogućnost i novih smerova. Apsolutno. Danas smo pričali o mogućem novom smeru gde će povezati ono što sa fakultetske grupe rade,
znači sa IT sektorom koji je primenjen, što apsolutno podržavamo i rekao sam im da će moći da krenu procese akreditacije i to je nešto što ja kao član IT saveta apsolutno podržavam. U svakom slučaju, Borski fakultet je ranije bio prepoznat i kao fakultet koji je okupljao mnogo stranih studenata. Tako je. Neka od ideja u ministarstvu jeste da se na neki način Srbija ponovo vrati na tu mapu zemalja u kojima strane studenti rado studiraju. Ja već negde 7-8 meseci tu ideju protažiram u javnosti i dosta smo uradili na pripremi tog projekta. Znači, moramo urediti pre svega zakonske okvire kad su u pitanju boravak tih ljudi. Da se ministarstvo unutrašnjih poslova radimo na tome, da oni ne izlaze iz zemlje svaka 3 meseca do, recimo, Rumunije ili Bosne da bi se vraćali. Ili pak smeštaj studentski, jer oni moraju uzeti ceo proizvod u vreme stare države koja je bila središte tog nesvrstanog sveta, gdje je dolazilo, bilo je 30.000 studenta samo na Beogradskom universitetu godišnje. Na postojeći 100, to je skoro 30%. Sad se meri stotinama, nema ni hiljadama. Znači, sa ambasadorima tih zemalja ja sam ozbiljne razgovore vodio i u ovom trenutku oni očekuju nastavu na engleskom. U nekoj drugoj fazi je moguća nastava na srpskom uz učenje srpskog jezika najmanje godinu dana. Treba dizajnirati nove kapacitete studentskog standarda, zato sam nas obišao i studentski centar u Boru, ali nije tedište da tu potisnemo domaće studente, naprotiv, nego da mi uđemo u javno-privatno partnerstvo, da ljudi koji grade neke građevine ili hostele mogu da adaptiraju ili da uđu u taj projekat. Drugo, tim ljudima ćemo ponuditi i one druge sadržaje, ne samo edukativne, nego oni tu žive, borave, kulturne, sportske i sve drugi. U razgovoru sa mnogim ljudima iz tih zemalja, ne samo ambasadom, nego i ministrima tih zemalja, oni to od nas vrlo očekuju. Ali ovde niko nije se godinama pozabavio da napravi ozbiljan katalog prvo. Znači imamo 24 akreditovana programa nastava na Univerzitetu na engleskom jeziku. I to je za početak dovoljno. Sa Ministarstvom spoljnih poslova smo napravili jedan plan koji podrazumeva sve te sajmove, obrazovanja, turizma i tako dalje, će mi to prezentovati. Znači, nešto morate uraditi da bi neko došao, ne samo da očekujete, to je bilo je pre 30 godina, pa se po toj inerciji treba da desi samo od sebe. Neće samo od sebe. Znači, moramo da budemo prisutni međunarodno. Imamo šta da ponudimo. Znači, Beogradski univerzitet je već evo drugu godinu u zoni 200 najboljih univerziteta u svetu. Znači, bolje od svih u regionu. Određeni fakulteti i Niškog, i Kragujevačkog, i Novosadskog, nama je matematika na svim jako dobra. Fundamentalne nauke odlična, arheologija tražena. Znači, imamo i određene fakultete, medicina, dobra poljoprivreda i niz drugih stvari su jako važni. Povezanost fakulteta u Boru sa institutom je odlična sprega nauke i visoko obrazovanje. Pretpostavljam da odatle i proizilazi ona teza da Srbija na neki način hvata korak sa modernim zemljama u obrazovanju. Međutim, kada pričamo o finansiranju tog, da kažemo, naučno-istraživačkog rada, znamo da mi jednostavno nismo možda u mogućnosti da tako visoke budžete odvojimo. Kako sačuvati te najkvalitetnije stručnjake i uopšte inženjere koji... Pa vidite, mi u prvom momentu treba da smanjimo odlazak. To bi bilo pametnije reći nego imate čarobni prah pa ćete i posuti, oni će ostati. Znači, odlazi iz jačih zemalja. Bilateralne veze, naučni projekti koji se rade na nivou multidisciplinarnih tema koji privlače čak i strane istraživače u Srbiju. Mi imamo Biosens institut gde će 150 istraživača raditi, od čega je oko 100 iz inostranstva. I to je iz Holandije, iz razvijenih zemalja. Znači, imamo i te obrnute procese. Ali sve zavisi koliko su naši naučni krugovi, naučni instituti ili fakulteti spremni da ponude dobre projekte. U tom slučaju mi imamo i te pozitivne primere druge vrste. Mi smo u budžetu odvojili 15,5% više za nauku, što nije beznačajno. Formiram Nacionalnog fonda za nauku, tu se ubacuju nova sredstva. Uspjeli smo da, dok se donese zakon o NID-u, o novim istraživačkim delatnostima, koji će napraviti odličan otklon između institucionalnog finansiranja, recimo društvenih i humanih nauka, odnosu na tehnički i ove egzaktne, znači imati u vidu da smo 1000 novih mladih doktoranata i istraživača ubacili u projekte. I radi se evaluacija postojećih projekata i ubacuje se negde 50 do 100 povratnika, znači naučnika koji su radili napolju. To se sve najviše vidi lako u IT sektoru. Jer neko ko se već ostvario napolju, on to može raditi ovde gde isto ima zaradu, ovde mu je porodica, društvo, lepše se živi i manji su troškovi. Tako da je to nešto što je magnet i mi sad otvaramo silne start-upove i naučno-tehnološke parkove. Beogradu je već na Zvezdari prepun. Novi Sad se završava do kraja 2018. Niste počinje, tamo je 29 kvadrata, ovde 16 kvadrata. Otvaramo te hubove i centre u Čačku, u Mitrovici, u Pazaru i na drugim gradovima. Preporučio sam danas i ljudima u Boru da o tome porazmisle. Znači, tako da je to. Ide na prikaz se mladi sami zaposle, da krenu svoje male kompanije po tim uslovima kojim to omogućuju.
Videli smo je u prethodne 4 godine, lokalna samouprava je mnogo novca izdvojila u obnovu školske infrastrukture. Kakav je stav ministarstva? Može li da se proklamovana modernizacija na neki način takođe finansijski podrži? Pa vidite, to je nazvan, taj projekat je neki modernizacija škola koji se ne zateku, koji je dosta loše realizovan. Jer je tu davano duplo više para nego što su poslovi svake usne koje se jedan sagled zaista koštali. Mislim da to može se uradi sve upola manje para. Ali taj projekat je iz Evropske investicije banke na izlazu je i mi tu sad van tih para imamo pare u kancelari za javno ulaganje. Znači, prošle godine država Srbija uložila na 396 objekata blizu 4 milijarde dinara. To je ogroman novac. Znači, ako imate u vidu da se decenijama ulagalo na malu kašikicu, na infrastrukturu škola, gde su većinom zgrade 70-ih godina, gde je to staro 40 do 50 i više godina i gde to su sve instalacije propale. Evo danas su ljudi iz instituta pričali kako su sami popravljali sve, sve je bilo trulo i propadalo. Vrata padala, kvake, pa nadalje. Pogledali ste recimo vaš studentski dom i učenički dom. Evo tu je uloženo u 3 granta negde blizu 9 miliona i već se vidi. Već se vidi da je prodisao od fasade, od vrata, prozora, ali još fali par. Pregrade između soba su drvene. Nije problem da su one i slabe izolacije, ali je problem što mogu da gore i što nema tu zaštitu, recimo, od požara. Može li ovo biti godina modernizacije, odnosno već? Mi ćemo sigurno ove godine naći više para nego jedne godine ranije, a prošla je bila vrlo beričetna, da se uradi mnogo više. I ovo je sa mnom bila u delegaciji moja pomoćica, inače odrasla u Boru ovde, sasvim sticajem okolnosti, gospođa Spomenka Simonić. Ja mogu i da najavim da smo mi već danas sagledali, zato smo i pomenuli da ćemo fakultetu omogućiti iz onoga što mi imamo sredstva. Mi uglavnom imamo srednje neke grantove, većina para je koncentrisana na kancelariji. Tako da ćemo fakultetu raditi opremu 2 kabineta za IT, negde oko 470.000 dinara, a tehničkoj mašinskoj školi ćemo raditi IT opremu u vrednosti od skoro 1.300.000 dinara. To su 2 sigurna granta. Radili smo deo dogovora za ograđivanje škola, to je sad aktualno, Vuk Karadžić je fasada u pitanju, lokalna samouprava radi isto na tome sa nama zajedno, preko kancelarije ćemo vidjeti objekat gde su ove 2 osnovne škole i 3. ona škola za decu posebnih potreba, 10 kvadrata, da je ta škola sad jako bitna, da je stavimo u prvi plan. I kad sagledate šta je urađeno za kratko vreme i šta će se uraditi, ajde kažemo i naredne 2 godine, znači mi ćemo zakružiti taj neki ciklus i daćemo školama nova ruha, nove instalacije, nove mogućnosti. I uređena dvorišta. I uređena dvorišta. S druge strane idemo u digitalizaciju. Znači mi imamo ozbiljne pare sad u budžetu, ali će se one tek realizovati od oktobra zbog procedura EIB-ovih kredita, ali imamo i redovni sastav na budžetu. Imamo kompanije koje nas pomažu. Tako da zaista obnavljamo i računare u školama. 500 škola se prijavilo, poslovnih početnih 200 za elektronski dnevnik. Znači, zaista smo mnogo brže se stvari dešavaju nego što sam ja očekivao. Je li uspe taj pilot projekat, taj da kažemo? Pa, znate kako, Hrvati već 4-5 godina ulažu u to preko 200 miliona evra, znači evropskih para, i nisu uradili još 75%. A mi smo u prvoj godini rada sa mnogo manje para, da vam kažem, skoro bez ikakve para, od 1751 škole već skoro došli do 700. Znači, to je negde 40% skoro. U jednoj godini. Da ne zaboravimo, naravno, ono najvažnije, status samih prosvetnih radnika. Evo, na početku godine povećane su zarade, međutim, svi znamo da prosvetari verovatno nisu zadovoljni. Nisu i ne mogu da budu, ali ne treba da budu ni neskromni, da ne sačekamo još ono što je nama sve obećano i što je usvojeno pred novu godinu, a to je zakon o budžetu, je bio u Skupštini sa 30 zakona. Jedan od tih zakona je i zakon o platama u javnom sektoru. Taj zakon je nešto što treba da se kroz kataloge zanimanja, u šta se mi sada najviše upiramo, da dokažemo da određene struke u školstvu zaslužuju da budu u tom i tom rangu, dolazimo do toga da će svako naredno povećanje ići asimetrično. Jer sada je nedostalo da prosveti neko vrati neki 4-5%, pa tek onda ovo sva povećanje da se dodaje, jer bi tek tada se izjednačilo. Međutim, i sama prosveta nije nikad radila svoju optimizaciju. Evo, ja sam uzeo nekoliko ljudi i počeli smo da prevamo sistem koji ide elektronski preko mreže Dositej, preko školskih uprava i odseka za njihove savjetnike za financije. Našao sam gomile grešaka koje neću smatrati da su slučajne, koje većim delom smatram da su namerne. Znači da se prijavljuje veći broj ljudi, da se manipuliše, gdje god se može, i to će biti kažnjivo. Ako govorimo o tom nekom veštačkom nadovom broju ljudi, mi smo mogli taj deo stvari u našem budžetu prevesti na veće plate, prevesti na veći broj stručnih saradnika. Imamo sve one pojave koje imaju zemlje u tranziciji i dalje, i drogu, i
nasilje, sve drugo. Mislite se to preko noći rešiti kamilicom? Neće. Jel imate dobar dijalog sada sa sindikatima? Ja uvijek imam dobar dijalog s njima. Mi se redovno viđamo, susrećemo, poštujemo se, ali da li imamo uvijek isti stav? Pa nemamo. Ja ću ih uvijek ubeđivati na nešto što je zatečeno stanje koje sam ja zatekao. Pa ja ne mogu za godinu i par meseci da promenim sve što se decenijama loše radilo. Znate, ali se vidi da smo mi u zadnja dva povećanja bili jednom bolje od ostali, drugi put u gornjem vrhu sa ostalima. E to malo što nam fali, da smo znali da uštedimo sami, a mogli smo. E sad, gde je tu sindika da proveri direktora? Kako sam im ja dao ulogu da u zakonu imaju te grupe, radne podgrupe, da mogu da kontrolišu zajedno sa nama tehnološke viškove, da neko ne manipuliše nove zaposlene, a ima to je postojeće. Znači, ovaj velik sistem i mora mnogo da sadje njemu, da se sve ono što je loše skloni, da počne da živi. Racionalno obrazovanje svakako podrazumeva školovanje pre svega za potrebe tržišta. Pomenuli ste već kompanije koje pomažu u razvoju obrazovanja u Srbiji. Bili ste juče u Boljevcu, tamo je već, kažete, za život dualni sistem obrazovanja. Jeste, mi smo 19 profila prošle godine izdefinisali sa Zavodom za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja. Ove godine smo na interes privrede spremni da uradimo 14 novih dualnih profila koji ne znače usitnjavanje vrste posla, naprotiv ukrupnjavanje. Jedan stolar će biti i modelar, i dekorater, i sve drugo, a ne samo onaj koji obrađuje drvo. Ali tu smo sada stavili težište na ugostiteljstvo, turizam, na IT sektor, za one koje mogu odmah da počnu da rade po srednje škole. Stavili smo na građevinarstvo i one druge grane koje sada traže te kadar. Tako da je dualno postaje sve zanimljivije i mi očekujemo da ćemo dogodine imati negde u sistemu možda 18 do 20% srednjoškolaca koji su išli u srednje stručne škole klasičnog tipa, sad će ići u dualni model koji im garantuje posao. Dualno počinjemo da radimo i kao studentsku praksu, kao ozbiljan zahtev, evo to vaš fakultet radi. U Basenu Bor oni imaju apsolutnu praksu. Znači, samo trebamo nove poslodavce na tu priču obavezati i onda ta priča ima apsolutni smisao. Dualni model se radi u celom svetu. Znači, ovde domaća javnost ne zna zašto je prihvatila to kao mantru, da je to nešto loše, kada sve od sve to radi na isti način. Znači, evo, neki dan smo bili u Nemačkoj i tamo dogovaramo baš u najjačoj pokrajini, to je Baden-Wittenberg, znači, gde vam je i Bosch, i Mercedes, i znači, najjače firme Porsche, pa svi to rade. Tehnička škola u Boru ima sistem dualnog obrazovanja u jednom odeljenju, zahvaljujući saradnje sa Rudarsko-topioničarskim basenom. Međutim, imali su prijavljeno još jedno odeljenje. Za sada nije bilo mogućnosti da se tako nešto osnoje. Hoće li biti novih smera u tome? Ja podstičem sve direktore i sve predsjednike opština da sada pred novi krug upisa u srednje škole razmisle šta je to što toj sredini treba. Neću dozvoliti nijedno odeljenje, nijednog profila kojeg ima na tržištu rada u suficitu samo zato što vole. Jer to je navika. To je više čuvanje radnih mesta nego što je interes države. Znači, idemo na ono što je nova paradigma, ono što je nova vrednost, ono što može da da zaposlenje. To ima prednost. Znači, rekli smo i dualno, rekli smo i IT, ali ljudi zaboravili smo mi dali poziv svim gimnazijama koji su sada redefinisane, modernizovane škole, da imaju smer za IT. Znači, 70 gimnazija se javilo. Tu nemamo ograničenja. Ali su već trebali da se jave za obuke nastavnika, za opremu, i za obuku dece osmih razreda koji će ići na online obuke koje cele godine nudimo preko našeg sajta u saradnji sa privredom. Znači, mi ne čekamo se stvari dese, nego utičemo na njih da bi to moglo da bude realno. Pomenuli ste učenike osmog razreda, evo baš u ove godine, oni imaju novine na testu, broj bodova se praktično povećava na testu, manje će vrediti, da kažemo, uspjeh u školi. Zbog čega ta intencija ministarstva uopšte... Pa vrlo jednostavno. Mi imamo već agendu o takozvanoj državnoj maturi kad je u pitanju srednja škola. Potpuno eksterno ocenjivanje. Potpuno prelazak sa srednje škole na studije bez prijemnih ispita kao eksterni model. I gde postoje obavezna tri predmete, matematika, ne znam, srpski ili materni i recimo engleski, strani jezik, taj prvi. I dalje imate izborne programe koje oni biraju od prve godine i predomisle se i do treće. Kad uzmu treće, to je nešto što moraju da rade. To je model biranja predmeta. To je model biranja izbornih predmeta. Znači, očuvanje klasičnog modela gimnazije. Mi smo napravili jednu dobru kompilaciju delova međunarodne mature i nacionalne. I to je ono što su ljudi iz gimnazije jako lepo pozdravili, pa čak i učenice u parlamentima. Ali dok taj model zaživi, znači, vi nećete imati da je nastavnik ocena posljednja. To je prognozirana ocena. Šta se dešava u osnovnoj školi? Ulepšavanje uspeha, fabrikovanje vukovaca, tako dalje. Ovo je samo delo, mala da kažete u redu. Aj sad 40% će biti više neutralnih stvari, a opet kad date neutralne, otkrijete da u pola regiona u Srbiji se napravi sprega da počnu da kradu na samom testu. E sad, verovatno ćemo i malu maturu vrlo brzo definisati po uzoru na veliku.
ali to nam zahteva da redefinišemo zavode, da napravimo ispitne centre, jer to imamo IPA 2014, znači oko 4 miliona evra, možemo napraviti znači, ispitne centre gde ćemo raditi procenu vrednovanja znanja u školama na svaku drugu godinu. Znači sad ove godine rade uzastljenaca peti pa sedmi i tako dalje, do godine radi šesti i osmi, uvek je jedna generacija u odmoru, druga radi. Imamo neke preseke stanje. Kad imamo realno saznanje da je to ono što smo očekivali, imaćemo i brže alate. Brži alat jeste analitika kroz elektronski dnevnik. Nije samo da imate aplikaciju da vidite da je dete pobilo časa, da je dobilo dvojku, jedinicu i bilo šta drugo, nego imate recimo kontrolu sistema kada se bilo ko oblast radi. Možete proveriti ceo sistem osnovne škole, peti razred, učenje u ćeliji. I imati dobre rezultate i znati tačno u kojim regijama nije dobro urađeno. Čujemo cilje na kraju međunarodna matura kada je reč o gimnazijama. Međunarodnu maturu uvodimo kao posebnu agendu u škole koje će biti piloti. To su škole jedna je u Novom Sadu, jedna u Nišu, jedna u Beogradu. I to je način da se pokaže da se naša deca odavde iz Beograda mogu pisati najprestižnije svetske fakultete uz velike stipendije. Znači oni su uzor u svetu, mi radimo model koji je jako težak. Naš zakon je izabrao da se uče koncepti, da se ide na ishodno planiranje i na znači, znanje koje će pokazati vrednost kroz primjenu tog istog stečnog znanja. To je ono što traži PISA testiranje. Znači, mi ako ceo sistem uradimo, mi ćemo testiranje 2018. PISA biti bolji, jer smo uveli finansijsku pismenost, koja nije kod nas nikad nije uvedena. Ali ako sve uradimo, redefinišemo sistem, motivišemo ljude, organizujemo obuke dobre, naučimo nastavnike da rade po tom novom modelu, mi 2021. možemo imati izuzetno dobro obrazovanje u Srbiji. Kada je reč, jedna od novina jeste i učeničko je zadruge, praktično osnivanje učeničko preduzetništvo. Kako će se ta ideja ostvariti? Pa vidite, to se već ostvaruje. Mi smo predmet tehnika, tehničko bivše, sad nazvali tehnika sa tehnologijom i preduzetništvom. Onda kad imate sve 4 godine osnovne škole, da oni kroz sve teme, da li je mašinstvo, da li je građanstvo, rade elemente preduzetništva, onda im dajete jedan novi alat u ruki. Đačka zadruga je samo dobar model da oni to i praktično rade u samoj svojoj školi. Da li je to neki proizvodni kapacitet, da li je to, recimo, Kragujevačka gimnazija ima, rade softvere ljudi. Zaista, način da školi ostaje neki dinar, legalan, što je ranije bilo priča, pa ili neko slonio, ili to traže financije, to nije naš. Znači, škola ne sme da manipuliše se davanjem prostora, jer to je ono što je državno i mora tražiti od direkcije saglasnost za imovinu da bi to radila. Ne možemo dobiti saglasnost da promenimo načina ekskurzije, bi najradije dao da zadruge radi ekskurzije, jer za to radimo novi koncept ekskurzije, ali recimo prodaje udžbenika, koje 30% odlazi raznim agencijama, mi ćemo gledati da se od toga 15% smanji cena roditeljima. Pa kad uvedemo digitalni, sajn ti će biti još manji. U martu ulazimo u skupštinu sa zakonom o udžbenicima upravo zbog digitalnih udžbenika. Imamo ovde primjer lokalne samouprave koja je odlučila da od 1. do 4. razreda kupi knjige. Odlično. Kako ministarstvo gleda na to? Pa mi smo isto odredili ove godine 86.000, smo dali za 86.000 učenika novac u budžetu, ono po socijalnoj strukturi. Gde god su lokalne samouprave uradile ovo, to je dobro. Ja sledeći put savjetujem svima da u buduće kupujemo tablete klincima, jer ćemo mi kupovati elektronske table i ostalo, raditi mrežu internu po školama i taj proces digitalizacije će biti intenzivan krajem ove 18. a naročito cele 2019. Samo zbog procedura. Mi imamo tu oko 70 miliona evra koje treba da potrošimo za to. Pomenuli ste pitanje ekskurzija. Verujemo da će ove godine o tome biti mnogo reči zbog toga što na neki način ministarstvo predlaže da samo učenici završnih razreda srednjih škola mogu na ekskurziju u inostranstvo. Ne predlaže, nego naređuje. Znate, ja prosto nemam tu naviku da moljakamo, dajemo pravilnik koji je obavezujući. Mnogo je razloga zašto je tako. Svaka čast školama koje se trude, ali nebezbednost je vrlo prisutna. Sumnjive destinacije, loša hrana, objekti koji su pored nekih luka gde se skuplja jako loš svet, ne znam, u Atini, Omonija recimo, jesu tamo jeftini hoteli, onda ne znam, u Rimu, pored tamo ženske stanice gde se takođe skuplja sumnjiv svet. Pa šta će to međaci? A jesu li samo Italija i Grčka razlozi? Cene, čuda. Pa znate kako, ako oni idu negde, to treba osmisliti. Zašto? Jesu oni upoznali svoju zemlju dobro? Pa gde idu ekskurzije kad su ovde? Pa Zlatibor Koponik. Zlatibor Koponik je svi do Zlatibor Koponik. Pa da su bili nekad iz Banata u regiji, recimo, dole Vlasine. Da su iz Vlasine nekad bili u Bačkoj. Bilo gde. Znači, mi ćemo gledati koliko je generacija, toliko regije po Srbiji. Stručno, ekskurzija je oblik nastave. Mora se realizovati u vidu nastave. Može li se to poistovetiti sa poljskom nastavom, kakva je nekada bila? Pa, znate kako, ta poljska ili rekatija nastava će biti svakog od 1. do 4.
od 5. do 8. mi ćemo dozvoliti da možda 8. razred ide u Republiku Srpsku, što mi ne smatramo da je inostranstvo. I to je za malce dosta. Od 1. do 4. znači, ako je trogodišnje zanimanje, on ide 2 u zemlji i 1/3 mu je završena. On ide 3. u napolju. Ako je čak dozvoljamo da od te 3 ili 4, on ide 1 u Republiku Srpsku, što ne smatramo da je inostranstvo, opet imaju 2 dobre mogućnosti. Opet treba nauči Srbije. Tek kada budu naučili kako se to radi, znate, ako vi vodite 35 učenika, kakav je vaš motiv da tamo možete da savladate ih na terenu? Pa ja radim ovo 38 godina, znaš šta pričam. Navodao sam se ekskurzije ako hoćete. Ne, drugi me je motiv, da imate vi sve te dnevnice samo u sebi, a onda i Bog čuva. E pa ne može tako. Znači, i šta se radi tamo kad se ide napolje? Znači, osnovno je da klinici imaju punu slobodu, znači da su non stop u diskotekama, na alkoholu i na svemu, sve, ja to treba da se pravim da ne vidim. Pa jednostavno država može da utiče na te stvari. Drugo, cena svega toga. Da li se roditelji to mogu da ispoštuju? Znate, šta im fali, bre, mi smo bili mladi. Je li im fali nešto da budu na Vlasini 5 ili 6 dana i da vide sve što treba i da provere i geografiju, i biologiju, istoriju, sport, sve drugo mogu da rade. Bilo je ideja da se i pojedini školski objekti koji nisu u funkciji potrebe za... Ta priča je vezana za mrežu. Nama već ostaju prazni objekti, hteli ne hteli. I ta priča je još jedan đak, inače ode selo. Neće otići selo, nego će se morati da revitalizuje na drugi način. Ali ćemo sve te objekte pokušati da adaptiramo i renoviramo za potrebe đačkog turizma. A to su objekti baš na planinama. Da li je Tara, da li je Zlatar, da li su neke druge. Pomenuli ste razgovor u Boru, imali tu ideja? Ja sam njima nabacio to da sad će dobiti akt o mreži da razmisli samouprava sa školama. Ako oni imaju takvu situaciju, onda oni imaju tu priliku da kažu pa imamo jedan objekat koji možemo da racionalno dovedemo u tu funkciju. Onda će ova regija dobiti da recimo po onoj šemi šetanja dolazi đaci iz cele Srbije. Znate, da nauče i šta je Krivelj, šta je Zloti, šta je sve ono drugo, pa to je svoja zemlja. Što ne bi to znali? A onda je prilika da se ta ekonomija svih tih lokala malo drugačije. Pa tako rade zemlje. Znate da vi u mnogim zemljama zapadne Evrope nema jedan raspust zimi ili tako dalje. Postoji niz manjih raspusta, jer i deci treba češći odmora, neudeljavanje od škola ovoliko dugo i bolje za turizam zemlje. Dobro, otprilike smo sada rekli u ovom aktualnom raspustu, sada vaš stav jeste da treba više češće i... Pa znate kako pedagoški to opravdanije. Opravdanije je da vi kad radite 5 do 6 nedelja, raspusti su uvijek pravnje prema tome šta kaže država, šta kaže verski praznik, šta kaže neko drugi. A što recimo nije logično da u Pešteri, gde je zima 5 meseci, 6, bude više pauze zimi, a manje leti, jer tamo je to prirodno, ne mogu da oći u školu, imate prekide. Znači, mi ostavimo u novom zakonu mogućnost da se ta regija objedini i napravi svoju priču. Negde imate protestantske građane, negde pravoslavne, nisu verski isti. A je li neko razmišlja o deci? Znači, dalje je normalno da dete dobije 2,5-3 meseca leti i ne može se počne pola septembra se resetuje. Evo da kažem još za kraj razgovor. Gospodin ministre, otprilike ideja ministarstva jeste da uloga roditelja u prosveti, odnosno u obrazovnom sistemu, bude aktivnija, da oni budu vidljivi. Na koji način to mislite da postignete i uopšte na koji način? Mislim na onaj najnormalniji način da su oni obavezniji nego škola. Znači, ne može da se više toleriše ono što rade vaše kolege, šta god se desi, počinje rečenica Pera Perić iz škole te i te. Pa nije mu škola dom, nije ga škola pravila. Ima on roditelje, žive, zdrave, oni imaju svoje ime i prezime. Oni su odgovorni pod broj 1. Znači, ne mora škola zamenjuje teze. Škola ima deo svoje odgovornosti, kad ne uradi svoj deo posla, tada se zna ko je odgovoran redom, da li je direktor, da li je starešina i tako dalje. Znači, u tom delu roditelji ne što i škola tera, oni su samim zakonom o porodici, samim nekim postojanjem dece koji su oni izrodili obaveze to rade. Zar mora da ih podsjeti škola? Zar taj roditelj ne može da dođe na 5 poziva, a dete ima skoro izostanak da ga izbaci škola? I mi smo dali alate u novom zakonu da mogu da ih tuše. I da moraju praktično. I to je u Pančevu radilo itekako efikasno. A što rade druge regije? Jer ja ne mogu da proverim inspekcijom da li su već došli do toga da je ogroman broj đaka koji se i obično tad nekorektno ponašaju, prave nevolje po školi, ove ili one vrste, već su iz izbacivanja. A onda oni nešto taktiziraju i primenjuju zakon. Mnogo što se mi pitamo, ne radimo. Znači, gde ćete prirodniju vezu nego porodica i škola to rade zajedno. Zato ja insistiram na ovim savjetima roditelja. Zar roditelj nema interes da kaže, čekaj, plaćam privatnu matematiku, ide mi dete. Ali pitao državu, direktor škole, koliko moje dete ima pravo na dopunski časova? Koliko je država izdvojila para za ove nastavnike? Pa direktore, ti si dužan da to proveri, zašto oni to ne rade?
Vlada Srbije formirala, da kažemo, interresorni, dakle, interesom, su se ministarstva uključila u rad, odnosno u borbu protiv nasilja u školama. Mi smo inicijatori toga bili. A imamo i na lokalnom nivou sada pojavu da postoji taj međusektorski dijalog, odnosno međusektorski protokol po pisanju i u Boru i u Majdanpeku o sprečavanju nasilja. Vidite, mi smo inicijatori toga, iz kog razloga? Ako škola pokraje neke procedure, mi dođemo do nekde i stanemo i nama se vrata zatvaraju. Znači, dalje treba da Ministarstvo za rad, socijalna pitanja preuzme priču i da radi. Kad se njima vrata zatvore, mora neka policija ili neko pravosuđe da uđu dalje u politiku vođenja tih procedura. Govorimo o rešavanju postojećeg problema kad se rode. O preventivi, o svemu tome, naravno da mi treba da vodimo brigu. A najbolja preventiva je ovo što vam ja pričam, da pređemo, da radimo, da škola bude otvorena ceo dan. Da su, znači, deca izložena dobrim modelima. Da ide da sadi šumu, da se bavi sportom, da je na nekom projektu, da uči strane jezike, da je nastavnik plaćen, da bude s njim do pola pet. Kad dođe roditelj, pa vada od pola pet, ono popodne, ne ideš igronicu ili ne znam, u šah klub, nego sedi svojim detetom, bavi se. Pa uveče u neko pozorište. Pa verujte, će smanjiti broj slučajeva onoliko. To je taj sistemski pristup toj priči. Prevencija i ovo ono što možemo raditi u međuvremenu smanjivanje tih loših situacija. Ali ako se one dese i ne možemo se praviti da se ne dešavaju, onda mora postoji tačan postupak šta radi škola, šta centar socijalni rad i to ono što sam ja insistirao i te grupe postoje. Evo, za kraj razgovora ostajete pri stavu da će ova godina na neki način pokazati velike promjene, velike rezultate u obrazovnom sistemu Srbije. U doakademskom delu mi imamo da će se početi primjenjivati reformski nastavni planovi programi prvi i peti razred i reformska gimnazija. I naravno da će se vidjeti, to je već velika razlika. Krajem godine ide digitalizacija u punoj razmeri i izmene na visokom i nauci, znači koji će se desiti negdje u junu mjesecu ove godine, su zaista drastično vidljivi. Pravi, dobri efekti će se vidjeti već svake naredne godine. Gospodine ministre, ostaje da vam zahvalim na učešću u našoj emisiji Aktualno i da poželim naravno puno uspeha i da se opet vidimo sa konstatacijom dokle smo stigli i kako je uopšte sistem obrazovanja napredan. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledaci. Bila je to emisija Aktualno televizije Bor. Hvala na pažnji i prijatno u nastavku programa.